Ako želite ukusnu i zdravu pileću supu, na pravom ste mestu. Danas pravimo pileću supu na vrlo jednostavan i brz način. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Krećemo sa namirnicama koje su vam potrebne za pripremanje pileće supe po ovom receptu. Pripremite 3-4 srednje šargarepe, 2-3 paškanata, malo zeleniša od paškanata, jednu srednju glavicu crnog luka, 2-3 češnja belog luka, malo celerovog korena, jednu kocku za pileću supu, jedna pileća leđa, malo soli i malo bibera po ukusu i na kraju oko 100 do 150 grama po mogućstvu domaćih rezanaca, zavisi koliko gustu supu volite. Sada ćemo namirnice oprati, uljuštiti i pripremiti za kuvanje. Krećemo sa šargarepom. Šargarepa je bogata vitaminima i vrlo je zdrava za naš organizam, pa je treba što češće konzumirati svakako. Šargarepu sada možete iseći na kolutove ili dijagonalne kockice. Ja ih uvek isečem uzduž na četvrtine. Važno je da budu isečene kako bi se brže i bolje skuvali. Vi odaberite kako vam odgovara. Sada ćemo isto tako očistiti paškanat i iseći ga za kuvanje. Ako to još niste uradili, zamolit ću vas da zapratite kanal i obavezno čekirajte zvonce, jer ćete na taj način uvek prvi biti obavešteni o novim receptima na ovom kanalu. Hvala vam puno. Presecite glavicu crnog luka na pola i ubacite je u šerpu. Sada ogulite celerov koren i secite ga na trakice i ubacite u šerpu. Celerov koren je također vrlo zdrav i hranjiv i daće odličan ukus pilećoj supi. Ubacite i listiće paškanata u lonac. Na red je došla i kocka supe, ubacite i nju u šerpu. Sada sipajte so i bibera po vašem ukusu. Ne morate preterivati, uvek kasnije u toku kuvanja možete probati supu i dodati još ako ima potrebe. Na kraju stavite i pileće kosti sa mesom. Ja uvek stavljam pileća leđa jer ima dovoljno mesa oko kostiju koji će dati lep ukus. Sada u ovu šerpu dolite 4 do 5 litara hladne vode, nekoliko santimetara od vrha šerpe i stavite da se kuva. Uključite ringlu na dvojku i neka se voda lagano zagreva do ključanja. Kad proključa, smanjite na jedinicu i neka se kuva još pola sata nakon toga. Nakon nekih sat i po vremena kuvanja, uzmite drugu šerpu i stavite cediljku na nju. Procedite skuvanu supu tako da sada imate odvojenu tečnost u drugoj šerpi i stavite da provri na ringlu. Dok supa ponovo ne počne da vrije u drugoj šerpi, povadite skuvanu šargarepu na jedan tanjir. Šargarepu ćete vratiti u zakuvanu supu. Kada je supa provrila, sipajte rezanci i promešajte kašikom. Ostavite nekoliko minuta da se rezanci lepo zakuvaju. Probajte supu i dodajte soli ako je potrebno. Ovo je jedan od načina pripremanja supe. Verovatno ima i drugih sličnih, nadam se da vam se ovaj način dopao. Vaši predlozi i komentari su uvek dobrodošli. Podelite recept sa prijateljima na društvenim mrežama. Možda neko traži baš ovakav recept i budem vam zahvalan što ste ga podelili sa njim. Hvala vam na pažnji i puno pozdrava do narednog recepta. Čuvajte se!